Ja sam se već uplašio da je ovo tabu tema, jer građani u Hrvatskoj jako malo znaju o tim aktivnostima koje se dešavaju tih godina u Beogradu i Srbiji. Beograd i Srbija imaju puno žrtava tih aktivnosti, nisu to mlađe. Em što se porodice razilaze, familije, dobijali batine, otkaze dobijali, pa što vi kažete, ubistva su se dešavala. Samo zato što su bili antiratni aktivisti. A mene, evo, godinama muči jedno pitanje, evo, to je tačno sad 20 godina. Šta bi bilo kad bi bilo, to je malo nezgodno pitanje, normalno, ali moram ga postaviti upravo iz tog razloga što je moj grad, naš grad u kojem smo rođeni, u kojem živimo, voljen je Vukovar razoren. Znamo, sami ste rekli, svjesni ste toga kako je stradao. Da se oktobar 2000. desio u martu 1991. da bi bilo kakve šanse da ne dođe do ovog razaranja. Kako je vaše razmišljenje? Ja mogu da vam kažem svoje seće. U to vreme je postojala samo jedna politička snaga koja je garantovala mirnu tranziciju, kakva god da je ta tranzicija, i to je bio Ante Marković i Reformistički pokret. I tu više nije bilo pitanje hoćemo li mi ostati kao jedna država ili nećemo ostati kao jedna država, nego da se moraju pronaći instrumenti za mirno rešavanje svih tenzija koje su u toku, pa ako treba, onda ćemo kao Češka i Slovačka mirno da se raziđemo, a ako se dogovaramo da se ne raziđemo, onda ćemo pronaći moduse i odgovarajuće oblike samostalnosti republičke, opštinske, koje god, kao što je danas moderno uređena, koji bi garantovali takav stabilan sistem. Ako se setite 71. godine, čitav spor koji je posle urodio teškim progonima liberalnih nacionalista u Hrvatskoj, počeo je sa retencionim kvotama, počeo je s tim, mi nećemo da Jadran donosi devize, pa da te devize idu u Beograd, pa da neko iz Beograda te devize vraća. To je bio dovoljan razlog za represivnu meru, i to žestoku represivnu meru, i gušenje toga Hrvatskog proleća, na šta, kako to Machiavelli inače savjetuje političkim vođama, se odmah uvodi ista ta mera. Znači, ja likvidiram vas, a onda uradim ono zašto ste se vi zalagali, da pokažem da sam ja u stvari spreman da budem principijelni, da budem prijatelj narod. Mogao je, vidite, Ante Marković je mogao u tom momentu da izgubi, a to se ne bi desilo, ali mogao je da izgubi u svakoj pojedinačnoj republici, a da na nivou Jugoslavije i dalje ima najveći pokret i najjaču partiju. To bi nam dalo jednu potpuno drugčiju političku situaciju i drugu platformu za razvoj. Međutim, ja sam veliki poštovalac toga čoveka, ali mislim da je on bio sjajan menadžer, što je u socijalizmu bilo vrlo retko, izuzetno dobronameran čovek, vrlo otvoren, odličan poznavalac privrede i ekonomije, ali to zlobog slabo. Čovjek ne napravi, sačeka da se odigraju izbori u Hrvatskoj, to će manih dobije. On tu dalje nema šta da traži. Onda na izbore u Srbiji ide sa svojom partijom i naravno glatko uzmano. I stvar se raspada. E sad, da ne bih bio nepravedan, pošto moguće je da je moja ocena, možda je čovjek veš političar pa je negde pogrešio, mi smo tada, a kad kažem mi, mislim na disidente u Beogradu, imali jedan prilično koherentan stav, mi smo se družili i ovako manje više imali neku zajedničku poziciju i dogovarali bismo se šta da radimo. U partiju Ante Markovića nismo ulazili zbog toga što su tamo manje više ušli svi liberali iz SK Jugoslavije. I okej, što da ne, nemamo mi ništa protiv, ali ne bi ja baš u takvu istu partiju, nego smo mi onako videli ko je među nama najbolji diplomata, ko je najkoncilijantniji, ko se najbolje obuče, i to je bio advokat Srđan Popović, nego ste ovako poznat čovjek. Mi pošaljemo njega Ani Markoviću da kaže to je uoči rata. Da kaže, znate šta, ako vi ne iskoristite svoje prerogative premijera i ne uhapsite ili razvlastite, barem odmah, Miloševića i Tuđmana, vi ćete imati rat.
Kaže, da, ako dobijemo batine i ako mi to ne uspe, se će, kaže, vi ćete batine dobiti u svakom slučaju. Ovo je šansa da pokušate i da časno se vidi da su neke strane poražene. A ne ovako da se pravimo da se ne događa ništa, a nešto će se stvarno dogoditi. E tek posle toga, mi smo shvatili da ono što se iz same prirode aparata, iz njenog administrativnog uređenja moglo videti, ali mi nismo u tolikoj meri bili toga svesni, on je postavljao sve ministre osim unutrašnjih poslova i inostranih poslova, odbrane i policije. Mislim, taj budet. Pa sad kad sve to imate protiv sebe, ko će tu koga da hapsi? Tu vlasti ne. Znači, vlast je negde u nekom mračnom buđaku i mi ne možemo ni da ocenimo ko tu vlast ima i ko tu vlast vozi. I tako se ta stvar raspala i posle toga mi više nismo dobili ni jednu osnovu za političku artikulaciju nekog otvora. Naprimer, čak i mi koji smo imali određenu distancu prema Savezu komunista, znali smo da je još od Brozovog vremena, pa tako sve do Slobodana Miloševića, svaki cirkus ima jedan centralni stup. E, centralni stup tog tadašnjeg cirkusa bio je Savez komunista. Ako to imate, država se drži na okupu i mi se dogovorimo kako će to da funkcioniše, pa onda to kažemo preduzećima, univerzitetima, medijima i oni to dalje šire. Ako se ne dogovorimo, nije dobro. Jer sad, Milošević je napravio jedan vrlo ucenjivački kongres partije u Beogradu, u kojem je insistirao na jednom projektu koji se zvao Jedan član, jedan glas. A Srbija je najbrojnija, je najveći broj članova Saveza komunista. Ljudi kažu, pa čekaj, to znači da će sada partija da bude srpska i da će iz Beograda da bude dirigovana Jugoslavija putem tog mehanizma. Mi to ne prihvatamo, i to je bio stav Slovenaca. I oni su uložili neke amandmane na to, koje su odmah podržali i delegati iz Hrvatske, ali i neki drugi. Bilo je tu i par Makedonaca i Bosanaca, prvenstveno je ipak inicijativa bila slovenačka, tome su se priključili Hrvati, a Milošević je objavio pauzu kongresa. Nađemo se sutra pa nastavimo priču. E, ta pauza traje do dan danas. A kada se taj srednji stup srušio, sa šatorom cirkuskim se desilo jedino ono što se logično može desiti. Pao je i poklopio sve koji su pod njim bili i počeo je haos. Onda su morali da se redefinišu ti centri moći i to je odjedno svim republičkim centrima moći u stvari dalo jedan vrlo jak impetus. Ja bih čak rekao da je postojala i svest kod Slobodana Miloševića o tome da mi moramo proizvesti prvo dobro artikulisane neprijatelje, da znamo koga na beogradskoj televiziji možemo da pokažemo i da kažemo, e sad fino dečko uzmi pušku u ruku pa idi tamo ubi tog čovjeka. Pre toga to nije bilo tako. A da je to sve bilo pre kongresa i u vreme Ante Markovića, ja recimo uopšte nisam siguran u kojoj bi republici ko bio izabran. Da osme sednice nije bilo, sasvim je drugačije tekla istorija Balkana, to je bio puč. E pa sad znate, puč, to vam je ko paljevina Rajstaga, tako je to izgledalo. I tu posledicu je imao, izvinite, ja sam zapomnio. Samo imamo tri pitanja, evo vam. Neke stvari ste već rekli, ali ipak me zanima, što mislite, koji je osnovni motiv ipak bio da Srbija pređe u ovaj rat? Osnovni motiv, što je to baš bilo ono, bez čega to se ne bi dogodilo, da nije bilo, jer ništa se ne događa slučajno. Neki interesi su morali postojati. Upravo, interesi su isti kao oni koji je imao Saddam Hussein da povede rat protiv Irana, kada mu se činilo da je Iran dovoljno slab i da on potraživanjem nekih provincija Kužestana, pre svega, iz Irana može da ojača svoju poziciju. Najteži korak u političkom životu, to je ovaj koji je Putin već prošao, svi smo imali veliku tremu, hoće li ga proći. To je kad vi od izabranog predsjednika postajete nacionalni vođa. E, onda ste nesmenjivi. Ali to je i najteži korak u karijeri. E, taj korak najlakše se prelazi ratom. Zato što to je onda vanredno stanje i onda se zna ko je gazda,
i onda više nećemo da raspravljamo i da se dogovaramo. Isto to vam je uradio Gaddafi, isto to su uradili naslednici Haile Selassie, isto je uradio u svoje vreme Gamal Abdel Nasser, to je uradio Saddam Hussein, to se zna da se to tako radi, to je jedan od tih postupa. E sad, prvi pretekst i nastojanje da se Zapadu pošalje taj signal, a ja samo želim da vam skrenem pažnju da je recimo Slobodan Milošević bio lišen bilo kakve strategije, izuzetno slab strateg, ali genijalan tak. On je oko prsta umeo da vrti svakog od tih zapadnih delegata na sastancima sa predsednicima i predstavnicima drugih republika, on je mogao da vrti tu situaciju, da se dogovara sa Tuđmanom o podeli Bosne pa da ga napadne kroz tri nedelje i tako. To je on umeo da uradi, to mu je išlo. E sada, prvi projekat je bio, tako je i dobijena JNA, mi ćemo sačuvati Jugoslaviju. Sve ovo su secesije i mi nećemo secesije. Da bi imao političku podlogu za to, bilo je potrebno da još neko to hoće. Bila je Haška konferencija, to je valjda neka 91. godina, kada je po principu uzmi ili ostavi predstavnicima svih republika iz Jugoslavije bilo predloženo da se izjasne o tome da li hoće federaciju, konfederaciju ili hoće samostalno i da će onda u zavisnosti od tako izraženog mišljenja Evropa zauzeti nekakav stav i da će onda evropska politika da se nastavi tim pravcem. Svi su bili za to da idu samostalno. Onda je Slobo Milošević uhvatio Bulatovića i izmaltretirao ga je užasno. Naterao ga da prizna da ga je nagovarao De Michelis da glasa da bude samostalan. Da je primio pare, da je sve to, i ovaj sutra povuče taj glas. I onda dobijemo Jugoslaviju koja se sastoji od Srbije i Crne Gore. I to je dovoljan pretekst da se Jugoslavija čuva i da se mi sada secesijama protiv. Jer sada imate razmišljenje Zapada sa druge strane, i Zapad i Rusija su u tome bili prilično saglasni, bez obzira što je Milošević podržao u ono vreme onu pobunu u parlamentu i tako uradio neke stvari zbog kojih su ga Rusi mrzeli, ali ipak. Ideja je bila u tome da se njemu da malo vremena. Ako ćeš sačuvaš Jugoslaviju, pa dobro. Ako sad tu neće biti velikog rata i ako to znači da ti obezbediš granice u Sloveniji i ako ta JNA može stvarno da zavede red, pa zašto bi svet bio protiv toga? Kod nas ima jedan mit, naročito u Srbiji, ne znam da li kod vas postoji takav mit, nadam se da ne, to je da su nama s polja uvezli raspad Jugoslavije. Ja ne znam ni jednu državu i ni jednog državnika koji nije istupao sutra. To ne treba nikome. To jednostavno nije ničin interes. I posle su manje više sve te značajne države potrošile ogroman novac i odbrambene resurse zbog tog raspada Jugoslavije, što ne bi da do toga nije došlo. Jer sada Sloba dobija predak. Zapad. Da neće tabulirati u Jugoslaviji, to vam je rat u Hrvatskoj. Da se vidi mjesec, dva dana, jel to može, međutim, to ne može. Se kaže, e sad, to ne može. I onda se vadi alternativni projekat koji se zove RAM. I taj projekat vam je još od Crne ruke, taj projekat vam je još od APIS-a. To je sve srpske zemlje zajedno. Još imate širi projekat, svi Južni Sloveni zajedno, ja bi to ubisto, taj što sam pominjao principa i to, to je bilo sa idejom i sa projektom, da ćemo i mi povezati sve srpske zemlje, to su zemlje gde Srbi žive. To kad kažemo srpske ne znači da su nam one pripadale ili da nam pripadaju, nego ljudi žive tu, znači to bi trebalo sve da bude u jednoj državi. E onda sa tim projektom on izaziva rat, pa tako više ne priznaje ni jednu granicu, pa tako ako Srbi žive u Krajini, JNA će intervenisati da ih štiti u Krajini, ako žive u Bosni, napravit ćemo bosansku armiju, ratovat će se u Bosni, bit će krvi do kolena, pa će pola Bosne dole Srbima. To je taj projekat. E, taj projekat više nije podržavao Zapad. E, onda je postepeno eskaliralo to nekakvo formiranje volje da se interveniše. Pa da vam kažem, svi mi liberali u to vreme bili smo prilično raspamećeni šta to Zapad u Bosni čeka. Hoće li te intervencije na kraju biti ili neće.
Na kraju drugčije nije moglo biti, intervencija je slomila tu stvar, ali to još uvek nije obezbedilo stabilan mir, nego se o tom miru, i opet je u tome Slobodan Milošević, koji tome neobično bičan kumovao i učestvovao u tom sporazumu, pregovaralo vrlo dugo i napravljen jedan kompromis. I danas kad zapadni političari to često od njih čujem, kad kažu pa u Bosni je problem što ona zasnovana na lošem miru, na taj način ne može da se sredi stvar. Pa da, ali da tog mira nije bilo, mi bismo vjerojatno imali još 50.000 mrtvih i nije jasno kuda i kako bi taj rat dalje otišao. Dakle, to je, Zapad je stalno bio zbunjen stavom Slobodana Miloševića koji je bio promenljiv čovjek, jednostavno driblan. Jer sada, ipak da navedem jedno stanovište koje je kritičko u odnosu na moje, taj isti prijatelj Srđan Popović, kad ja kažem da nalazim, i to zbog uspeha u pregovorima, da je Milošević izuzetno veš taktičar, kaže, pa znaš, igrač koji dribluje prema sopstvenom golu, taj će uvek pobediti. A on jeste imao tu crtu samouništenja i driblovao je prema svom golu. Znate, postojala je puna svest da se teritorijalno Krajina ne može držati kao srpska teritorija. Od početka, puna svest. To je nikad nije ni priznao. Iako je dva puta tražen. Da. Tako da je to jedna makijavelistička igra. To su, mislim, ne znam da sam odgovorio na vaše. Dobro.